Stari bračni par pronađen je mrtav jutros oko 9 časova u svojoj porodičnoj kući u niškom naselju Pantelej. Kako se saznaje policiju i hitnu pomoć, pozvali su komšije, kojima je bilo sumnjivo što se od petka nisu pojavljivali u dvorištu. Prema prvim informacijama, za sada ništa ne ukazuje da su žrtve nasilne smrti. U toku je uviđaj.